Ruska flota dalekometnih bombardera sposobna je da lansira i nuklearne i konvencionalne rakete, rekao je komandant ruskih vazdušnih snaga Sergej Kobilaš. Ruske vazdušne snage treba da budu opremljene novim hipersoničnim raketama dugog dometa, izjavio je komandant ruskih vazdušnih snaga. On je rekao da se u okviru razvoja dalekometne avijacije predviđa snabdevanje nizom vazduhoplovnog naoružanja, uključujući nove krstareće hipersonične rakete, preneo je Tanjug. Kobilaš je u intervju za novine Ruskog ministarstva odbrane rekao da je ruska flota dalekometnih bombardera sposobna da lansira i nuklearne i konvencionalne rakete.